izuzetna mi je čast što sam dobila priznanje Sveti Sava. Zapravo ceo svoj životni vek ja sam posvetila deci, školi i roditeljima i ovo je na neki način omaž njima i zahvalnost njima za inspiraciju da radim svoj posao onako kako je najbolje, da podstičemo decu, da ih učimo da je obrazovanje ipak najvažnija stvar i da je velika istina da jedino obrazovanje može da promeni ovaj svet i da su ta mlada deca oni koji ostaju posle nas i koji će graditi bolji svet. To jeste jako težak posao, ali jako lep posao. Nema boljeg posla nego raditi sa decom i mladim ljudima.